Da, mislim da prvenstveno treba svako ko pokreće sopstveni biznis, posao, šta god, treba da bude upoznat sa svim zakonskim procedurama, sa zakonom generalno, na koji način sve funkcioniše od početka, da bi to zapravo kontinuirano radilo i išlo bez problema. U tom smislu je jako važno da, naravno, kada birate knjigovođu, poreskog savjetnika, konsultanta, uvek to radite po preporuci. Dakle, ne kažem da nije dobro ukoliko to pretražite na Google-u, na društvenim mrežama ili kako god, ali je uvek bolje da poslušate nekog vašeg ko već ima dobru saradnju, jer je to jako važno. Jako je važno u samom početku zapravo postaviti te osnove kako treba, da budu ispravne i zakonski dobre, da biste mogli dalje da radite bez da imate tremu, bez da vas je strah, bez da brinete i da prosto, ili da budete neupućeni u dešavanja koja su aktuelna, koja su trenutna, koja biste zapravo trebali o čemu biste trebali da budete upoznati.